U narednim minutima pokušat ćemo da vam približimo zbog čega je dobro usmeriti decu da treniraju rukomet. Iako važi za grup sport, on im pomaže da razviju dinamiku, stabilnost i motoričke sposobnosti, a prve korake mogu da naprave u mini školi rukometa koja se ovih dana održava na sajmištu. Tamo je Nada Zelić. Nado, kom uzrastu su namenjeni ovi treninzi i kako oni izgledaju? Mini rukomet namenjen je uzrastu od 7 do 12 godina i upravo njima su prilagođeni kako treninzi, tako i pravila ovog sporta. Koji su benefiti toga da u sport uđete kroz mini rukomet, to će nam reći Jasna Đukić iz Rukometnog saveza Novog Sada. Hvala vam što govorite iz Razglednice. Hvala i vama na poziv. Evo, ja sam rekla od 7 do 12 godina, ali da li je potrebno neko predznanje o rukometu kako bi se priključili ovde na terene sa vama da treniraju? Zaista nije potrebno nikakvo predznanje. Mi zaista pozivamo ovom prilikom sve početnike, sve one koji žele da uđu u sport kroz mini rukomet, da nam se pridruži, jer su nam planovi da se napravi akademija, rukometna akademija Novosadska i cilj nam je naravno da uključimo što više dece ovog mlađeg uzrasta. Potrebna je samo dobra volja i to što ste rekli da su i pravila prilagođena i teren, lopte i rekviziti. Treneri koji će raditi sa decom su treneri koji imaju dosta iskustva u radu sa mlađim kategorijama, imamo podršku Gradskog rukometnog saveza i uključeni su znači svi klubovi koji rade sa mlađim kategorijama u ovu celu akciju. Vi ste meni spomenuli kada smo se dogovarali oko gostovanja da ne samo da uče pravila rukometa, na ovaj način se kod dece razvijaju i motorika i dinamika, zbog čega je dobro, eto, prosto ne mora da rukomet bude njihov razvojni put, ali zbog čega je dobro da počnu sa ovim treninzom? Jako je važno da istaknemo da je rukomet sport u kome se ravnomerno radi na toj bazičnoj motorici, radi se na brzini, na skočnosti, na agilnosti i tako dalje, a to sve doprinosi jednom pozitivnom razvoju. S druge strane, deca su u kolektivu, druže se, lopta je tu da nam još dodatno učini trening zanimljivijim i stoga je zaista važno da ohrabrimo roditelje da ovo jeste pravi izbor jer je zanimljiva i dinamična igra i sigurno će omogućiti deci da se i kasnije, ako se ne prepoznaju u rukometu, mogu da se bave nekim drugim sportom. Preostalo su još dva termina treninga, utorak i četvrtak, je li tako? Šta nakon toga, u kojim terminima se održavaju i na koji način mogu deca da im se priključi? I šta nakon treninga, da li planirate nastaviti da razvijete ovaj sport? U 16.30, utorak i četvrtak, ovde na ovim terenima bazena, sportskog centra poslovnog centra Vojvodina sa kojima i radimo ovu celu manifestaciju. Mi ćemo imati ta dva po jedan sat praktično prikaz i nakon toga pozivamo decu da se priključe svim klubovima. Mislim da je dobra adresa i Gradski rukometni savez zato što će onda oni u odnosu na teritorijalnu pripadnost deteta i uputiti u koji klub najbolje da idu. Evo, vi ste pokušali da animirate decu ovde na bazenima na sajmištu. Koliko ste bili uspešni u tome? Koliko je generalno decu trenutno lako, odnosno teško zainteresovati za neki sport? Deca su prilazila i gledala, ali je mali broj dece koja su se u tom momentu i uključila, možda zato što smo mi to zaista napravili onako da bude jako dinamično, pa se možda njima nije učinilo da mogu da se uključe, ali sigurno za sve početnike bit će prilagođen rad i oni će sigurno moći da isprate te prve treninge. Posle ovih treninga vi ulazite i u škole, kroz projekat Sport u škole. Kako će izgledati taj nastavak projekta? Nadamo se da ćemo imati podršku i Saveza za školski sport Novog Sada, kao i uvek do sada, da u svim onim školama u kojima sport u škole se realizuje, to su sve novosadske škole, imamo one kojima se radi dodatno i rukomet za učenike od 5. do 8. razreda, to su nam ti markeri i te zone gde ćemo mi zaista pokušati da što više dece animiramo i privučamo. Odlično, hvala vam lepo što ste govorili za Razglednicu. Hvala i vama. Dakle, svi oni roditelji, ali i deca koji su zainteresovani ovom pričom o mini rukometu, treba da budu sutra ovde na bazenima u sajmištu u terminu od 16.30. Toliko za sada.